kad ti se pojavi u glavi situacija da ti je teško i blizu je kraj borbe i počinješ da razmišljaš o tome, daj samo da se završi, drugi put ću biti bolji. Evo, sledeće prvenstvo ću da otkine, bit ću takav, tog momenta si izgubio i sledeće. Znači, to ih učim, čim ti, a dešava se svima. Jao, kad će kraj, čim kažeš kad će kraj, gotovo je. Odmah moraš na drugu, drugi nivo, bam. Ma moram sad da završim ovo kako moram, kako sam krenuo, moraš da stisneš, moraš do kraja da radiš. I to mi je u glavi celog života, ja ne mogu da, ja borbu koju gubimo, sigurno, ako imam dobrog borca, ja do zadnje sekunde računam, možda će ga nokutirati ovaj naš. A možda će jednom ovaj da se opusti, zvekne ga kraj, gotovo je. Tako da je to neki način moj ventil ili nemam pojma šta, neka ludačka ambicija koja tu postoji da uvek možeš da pobediš.